nemam vizitku na kojoj piše masno AIR. Nisam imao opremu, samo stari sani plan, da sve napišem, produciram i objavim sam. Onoliko koliko znam, uz pomoć ljudi koje znam. Potpuno iskren i legalan, bez sitnih prevara. Neograničenu materijalnu odgovornost, zna se uzeh. Zna se, želim uspeh, ali spreman sam na sve. Pa možda su nam ovo zajedno poslednja dva minuta. Jer na tržištu je zajebana tekma ovog puta. Lični fondovi ograničeni, na stazi puno trnja. Gde zalupili smo vrata, tu se srušila kuća. Pravi reperi su shvatili sva loša iskustva, pregrupisali snage, bas besomučno gruva. Ćošak čepla, net duva, to nije moja čupra. Ja ne mogu tuda, suprotnost sam sušta. Ne znam da li je iko željan da me stvarno sluša. Opet nikad neću zdati štani ako ne pokušam. Bar ova dva minuta, očaj poruka u boci. Nema mesta, nema vremena da budemo gorki. Evo keke, za domaće kvalitetno sranje. Evo ruke, za rime koje bacaš iz glave. A za neiskusne mlade care samo gilje i dalje. Za uvek zdrave glave, što bi rekao Džafe. Kad dokopaš se studija, prvu rimu baciš ako ti se ne džaspi. Za mikrofon se vrati, ako još ti se ne džaspi. Ponovo se pera lati, savršenstvo nije shvati. Osobeno ljudskoj rati.